kojem, jel dva su? Kojem ste? I sjeđaš adrese? Jedan je u centru, nadam se da nisam u tom kojem. Poljička. Ne. Zar ti je meni zrela tako trebano pisano? Jel jedan je u centru, dva su, jedan je pored mene. Ja ne vem, kako pa vem se, jaz sem pač na njihovi spletni strani rezervirala. A ti smo ne veš, kaj imaš kot ti? Naslovno pisam, sam še po 102. Da ste i u drugom, ste mi blizu, ali me ne vrete dozvat s prozora. Samo to. Sam taj misli, ja, možda so v drugom, ker on je sam funk hostel, taj pa zdaj funk lounge hostel. Mi smo v lounge. Ja ne vem, imam naslovno pisano. Dobro, kad dođete ako hoćete negdje ići, imaš moj broj. Ne daj se. Ne tja, na rubna smer. Zdaj mora Chris cancelat vsako ono. Ja, dobesedno. Šle, ona zdaj, ko bo videla. Skužila ih je onda da će ići tamo, pokriva ih. Dobra, samo da je ne skrene, čim jedna uđe da odlaze. Više, malo više. Dobro, nije ništa strašno. Gleda kako žava se. Bravo.